Razumete? Da se vrati, da kažu čika tole, delijete mole. Vrati se. To je jedino rešenje. Razumete? I ja sad treba da pokažem da sam za njega tako što mu kažem to care nove. To, idi sad i u Pariz. A tvoj tata neka kaže da je Macron, ne znam šta. Peder. Pa će... On ne zna engleski, on ne zna ništa i njemu kad onaj kaže Mister Pudlica, imate copyright strike, on kaže šta me briga što je fotokopirnica u štrajku. Razume? A što bi mi mrzeli Borjana? Koliko se Borjan sirot naprimao? Bre, cirkus, bre, cirkus. E, to, nema većeg cirkusa na planeti Zemlji. Ja mislim da Afrička liga će biti ozbiljnija od ove Evrolige, od ovog retarda Bartomeu. On ranije se bar zvao po jednom je legendi evropske košarke Radivoju Koraću, pa kaže osvojio si kup Radivoja Koraća. Šta si osvojio kup Seven Days? I dobio se, daju kroasan uz trofej izgleda, jel? U svim ukusima. Najodvratniji su, e, najodvratniji su. Pobedili smo Ivanjicu, jeeej. I dakle, Djelar je mogo da legne, Djelar je mogo da padne u nesvest tokom tog udarca, to ni nikakvu razliku nije pravilo, jer je slobodni udarac išao tako da niko ne može da skoči toliko visoko. I onda smo se, kažem, vratili na govna iz uprave Partizana, koja genijalnom Kratko Ostaniću nisu doveli pet Miljkovića, inače bi on od Šarloa napravio svoju kučku.